Zaista je bila maratonska sednica, pogotovo na ovoj vrućini, pogotovo u ovakvim uslovima. Bez obzira na to, mi smo insistirali da sednice budu sa manje tačaka dnevnog reda kako bismo bili konstruktivniji i kako bismo donosili bolje odluke u interesu naših sugrađana. Da, donešene su odluke takve kakve jesu. Mi smo glasali protiv nekih koje smo smatrali da nisu dobre kako za funkcionisanje naše lokalne samouprave, tako i za sve građane Pirota. Za neke smo opet glasali jer smatramo da doprinese boljem životu i radu svih nas na ovim prostorima. Što se tiče samog poslovnika, mi smo uložili primedbe još ranije. Nama je bilo rečeno da će biti dostavljen predlog poslovnika na koji ćemo moći da damo svoje primedbe. To nije učinjeno, kao i za mnoge druge tačke dnevnog reda. Apelovali smo skoro za sve tačke dnevnog reda da se donosi, odnosno da se dostavlja materijal za svaku tačku dnevnog reda, onako kako je to i predviđeno. Međutim, to nije činjeno i mi smo zbog toga, evo pogotovo za poslednju tačku dnevnog reda gde su bila razrešenja i imenovanja, dakle, mi smo glasali za razrešenja, naravno, rokovi su prošli, ali nismo glasali za imenovanja zato što predložena lica za mesta u nadzornim odborima nisu predložena na način kakav je predviđen zakonom. Primećujete da ne želimo da od ove skupštine, od ove institucije, kao što to pojedini odbornici trenutne vladajuće većine rade, dakle, prave jednu pijačnu atmosferu, ne poštuje se poslovnik kako od strane predsedavajućeg, tako i od strane navedenih odbornika, tako da zaista apelujem na sve da napravimo jednu dobru atmosferu gde možemo da radimo i da poštujemo, ponavljam opet, da poštujemo procedure i propise po kojima se radi u ovoj skupštini. Ja sam, dakle, kad smo malo pre vodili te verbalne duele, ja sam to i napomenuo, naravno da postoji mogućnost za dijalog, mi pozivamo sve institucije, sve one koji vrše u ovom trenutku vlast u ovom gradu da dođu i da se dogovorimo, naravno da postoji mogućnost za dogovor. Ali ne na ovakav način kakav se unazad desetak dana radilo. Dakle, to sam napomenuo i za govornicom, od strane grada Pirota je hidroelektrani Pirot dostavljen zahtev da se izjasnimo o tome šta planiramo sa kompenzacijnom bazenom 2, odnosno objektom koji se daje u sportsko-rekreativne svrhe kao kupalište u letnjem periodu. Mi smo odgovorili zamoljeni smo da to bude kratak rok, mi smo zaista u veoma kratkom roku odgovorili. Nažalost, pojedini mediji su prenosili samo ono što je odgovaralo pojedincima iz, opet kažem, trenutne vladajuće većine, što nije dobro u interesu građana. Dakle, moramo da objasnimo ljudima zaista kakva je situacija. Dakle, ponavljam ponovo, zahtev od strane grada je stigao suviše kasno, da ne bismo imali vremena da reagujemo ili iz kojih drugih razloga ne znamo, ali u svakom slučaju s te strane došlo do politizacije problema. Dakle, mi smo još pre tog zahteva poslali svu papirologiju nadležnima koji treba da odlučuju, dakle, to je sada u nadležnosti Direkcije za imovinu. Zaista je postupak veoma obiman, zato smo krenuli pre nego što smo dobili od grada zahtev za formiranje sporazuma. Dakle, mi smo ušli u tu proceduru kao hidroelektrana Pirot. Očekujemo, naravno, pozitivan ishod i trudimo se da to bude u što kraćem roku, naravno, u interesu građana, naravno, u interesu svih. Ja ne mogu kao direktor hidroelektrane da radim mimo procedura, niti kao odbornik mimo procedura. Dakle, ja smatram da smo mi ti koji treba da poštujemo zakone i procedure i zato tako i funkcioniše. Znam da je teško našim sugrađanima i meni jeste, ali jednostavno moraju svi da shvate da ulaže maksimalne napore da se to što pre završi.